Pa najteže je bilo napraviti infrastrukturu. Sad kad imamo infrastrukturu, zadatak je da ljudi koji vode sport u Srbiji se upoznaju sa tom infrastrukturom. I ko što reče Živko Gocić meni, kad su ga poslali u Pirot, on je pomislio gde li to ide i u kakvim će nemogućim uslovima raditi. A sad kad je kretao, rekao mi je da su to najbolji uslovi koje do sada ima. Dakle, kada dovedete predsednik olimpijskog komiteta, nekoliko selektora, onda imate mogućnost da u nekom narednom periodu očekujete da će reprezentacije Srbije u raznim sportovima dolaziti u Pirot. Ne moraju da to budu seniorske reprezentacije, oni možda traže i još bolje uslove što se tiče smještenih kapaciteta ili nekih pripremnih mogućnosti, ali mi smo zaista zadovoljni što reprezentacije raznih sportova mlađih kategorija dolaze u Pirot i ja se nadam da će to nastaviti.